Pesnik Milutinović Bijević, evo traje i u ovoj pesmi Mati, posvećenoj majci Biseni. Tako iznenada banem kod moje matere, oči joj oblaže od radosti, ona se snebiva. Cijelo nemam ništa, kaže, ali sad ću ja. Kafa za tre gotova i već se puši u malim šulicama. Pored njih čašica komovače, zdrava je reče, i izgubi se. I plano, plan, kafu još nisam popio, zamam je miris pogače. Evo nje, u ruci vrela pogača. Struže starom kusturom, pršti izgorela kora. Pogača kao limon, očima bih je bojao. Mati sija od sreće. Majke više nema. Umrla je pogača.